za prosječnu porodicu ne mogu da izdržati ni 7 dana u kući, a da ne dođe nekih čarki. Pa kako je vama bilo porodično na snimanju s njima? Kako je teklo sa radnjom? Mi se dobro, na neki način, da li, dobro se snalazimo, dobro se razumemo i naravno da tu bude nekako onako i turbulencija zbog različkih mišljenja, jer što je najčešće uzrok. Ali stvarno, dok smo drugo imamo, na prije svega što svima nama vlada razum. Pa čak i nekad kad nas ponesu neke stranske, uvijek se prizovemo pameti, ono kao, dogovorimo. To me često pitaju kako mogu, eto kako imam 30 godina, još uvijek živim sa njima, ali nekako ja ne bih mogla shvatiti život drugačije. Smišljala sam naravno i o tome da bude svoj čovjek. Neko kaže, ja pogledaj, ona moj, da izlaziš sa devojkom, sa društvom, izlazi s mamom i tatom, ja sa njima idem na promocije, sa njima idem po gradu kad imamo piće, kafu, kad imamo slobodno vreme, mi se družimo iako živimo zajedno. Jednostavno, to su neki meni najbliži prijatelji, bez obzira što su roditelji, a zaista postoje naravno tu i loše strane tog zajedničkog života i te netrpeljivosti, te stalno si mi na putu, skloni se, čekaj, stani, uvek oni misle da mogu bolje, da znaju bolje. Ali ja jednostavno smatram njih za svoj najveći dar u ovom životu, u ovoj reinkarnaciji. I mislim da treba to maksimalno, sad ću ovaj učiti ružno, ali da iskoristim. I da što više provedem vremena uz njih, jer ja slične ljude nisam upoznala. Kao profesionalac, da li si zadovoljna tatinim radom roditeljskim? I veoma. Ja sam prvo govorila, momak, ja mislim, bili prvi koji smo govorili da on mora da režira taj film, u vreme kad je on govorio da je on skeptičan i da ne želi da radi posao koji, kod nas me navoda, ne zna. Sreka, molim ti, Đole, ja stvarno mislim da ti treba. Kogod da ga bude režirao, ti ćeš se nervirati ako nema šta da se zna ili ne zna. I dobro što sam ja završila režiju, imala sam duboko uverenje u to da on kao takav apsolutno možda izašao na kraj. Tako sam jako ponosna na njega, stvarno. Za mnoge je Đole i dan danas predstavnik Vojvodine u smislu umetnosti i ono što se vidite da koji Vojvodina nosi, tako da se od njega u stvari logično najviše očekuje. Ti si ovdje, ja moram priznati, bila u najnezahvalnijoj ulozi glumica. Dva reditelja, jedan producent. Da. Kao, s kim si najteže izlazila na kraj? Ja li možda mama posle producent, pa oni su kao i najstrožiji? Pa možda, uglavnom sa svima vrlo lako inače, pogotovo sa tatom. Tata i ja smo negdje dosta slični prirodi i temperamente i vrlo se razumemo i bez reči. Iako to ne zvuči tako, ali ne izgleda tako da smo slični, ali tako je. Ali negde možda sestra temperamentna dođe možda nekad sa njom do nekih rasprava, ali retko kad što se tiče posla, tu se zaista razumemo, imamo strpljenja, ali ni sa mamom. Više mi privatno umemo da se zakačemo oko nekih neslaganja ili nam se zameri sestri i meni što smo možda suviše ostrašćeni, reagovo, preburno u nekim situacijama. Ali ja opet ponavljam da sam zahvalna što sam tome kažem, kada budem bila ravnodušna i mogla da to samo pogledam i da odmahnem rukom, nešto što me pre 2-3 godine diralo ili pre 10 što me uznemiravalo, sada to mogu vrlo lako da proživljam još uvek. Onda, kad on bila ravnodušna, možeš i da umrem. Da li znači da ste svi porodično, bar jednom trenutku došli u konflikt sa Oljom zbog neke vaše ideje koja nije mogla se ostvari? Da, obavezno, da, ali ona je najpozitivniji. Čak i kad se zakravimo i sve i to, ali uvek dođemo do rešenja, to je najvažnije, to je mislim onako. Na ti naši porodični konflikti ima to, oni su profesionalni, a opet su potpuno obeleđeni time što su mi porodici. Da to bude i ne bude to nikad ono prizivanje iz detinjstva, ti si mene kad sam bila mala ili nešto, ne, da tome nema mesta.